ceo dan, znači, imamo događaje. Prvo u 11 sati pre podne imamo deči doček nove godine, pošto su deca, znamo svi, mali su i ne mogu da dočekaju ovu novu godinu i onaj vatromet što bude i sve to. Pa smo, evo već koja treća godina za redom, pravimo doček za decu. I to počinje u 11 sati, u programu učestvuje rock grupa Neuništivi Šida, koji će svirati pesme prilagođene to najmlađima, zatim članice udruženje saveta, u stvari saveta za brigu o deci, žene koje se bave zumbom, dece za amatersko pozorište Branislav Nušić, i to u program ide tako do negde 5 do 12, 5 do podne, kada nam dolazi Deda Mraz, i Deda Mraz će da najavi da poželi deci novu godinu, i tačno u podne ćemo imati vatromet konfeta za najmlađe, tako da, i posle toga još malo muzike, i to bi bio taj neki dečiji doček. Na trgu ćemo se deliti bombone, keksi, tako, slične stvari za decu, a uveče na trgu, pošto već imamo, znači, sve već postavljeno od dečijih dočeka, i zbog atmosfere u gradu, a i zbog onih ljudi koji bi to veče baš izašli da budu sa svojim prijateljima, opština Šid i Kulturno-obrazovni centar se potrudili da imamo i doček ovde na trgu, gde ćemo služiti kuvano vino i čaj, i muziku ćemo puštati za takve prilike do ponoći. U ponoći ćemo imati veliki vatromet, i tako da uđemo raspoloženiji i vedriji u 2020. godinu.